škola Domaćin, ekonomska škola Pirot. Danas je ovde mnogo škola iz drugih gradova, ali i iz Republike Bugarske, Međunarodni sajam virtualnih preduzeća. Najpre da čujem vaše utiske, kako vam se čini ovaj prvi dan? Pa, s obzirom da smo mi ove godine domaćini, evo, naša ekipa je prvi put na sajmu ove godine, zadovoljni smo, krasili smo štand, sve je super, krećemo sa prodajom naših proizvoda, tako da vidit ćemo kako će se završiti. Šta ste vi pripremili za ovaj sajam? Pa imamo tu dosta nekih naših proizvoda za momke i devojke, imamo patike, košulje, farmerke, haljine, suknjice, tako da ako pogledate naš katalog, unutra imamo baš dosta proizvoda.